zakon ukinut. Nego govori da se zakonom čovjek ne može opravdati pred Bogom. To je poruka koju Pavle stalno pone. A ljudi ovo izvrću i kaže, ovo vidiš, zakon ne mora se drži. Samo vjeruj u Isusa i odlično. Ne, nego zakonom ne možeš da budeš pravedan pred Bogom. Zakon treba da držiš, treba da živiš po zakonu. Ali nećete zakon učiniti pravednim. Nego Hristova žrtva.